Uspeli smo to što smo namerili ovde, namestili smo svoj tempo, uspeli smo da ih stisnemo. U jednom delu utakmice čak bilo i 17 razlike, to smo samo trebali da produžimo taj tempo i da nastavimo u tom ritmu, da završimo utakmicu krajem treće četvrtine. Nažalost, to nismo uspeli, nekim lošim odlukama uspeli su da nas stignu, na kraju uveli u tesnu završnicu, ali zadovoljno sam zato što smo to uspeli prevedemo kraju kako treba.